Predsjedništvo, poštovane dame i gospodo odbornici, poštovani građani i građanke. Ako od nas tražite najsitnije greške kada vam dostavljamo naše zahtjeve, a ne ispunjavate svoje obećanja koje ste dali na prošloj sednici da ćete prikazati javno ugovor sa Bratnerom i regionalnim centrom za odlaganje otpada, jeste obećali da ćete ga objaviti? Jeste ga objavili? Objavit ćemo ga. Za 2-3 dana, rekli ste onda. Svi smo čuli i vidjeli i svi znamo koliko ste ažurni. Da ne biste prvo vi podvukli ovo što netačno isto kao što sečete sa Skupštine. Da li mogu da nastavim svoje izlaganje? Javite se ovdje za govornicu. Hoću, ja sam se javio pre vas, ali sam vas pustio Skupštine. Ja sam se javila pre vas. Tako da ako od nas zahtevate da budemo savršeno tačni kada pišemo zahtjeve, a zahtjev se tiče upravo deponije u Samošu, zbog koga niste pustili ove ljude koji su na polju, to nisu ljudi samo iz Samoša, nego iz drugih okolnih sela, koji se protive toj deponiji, koji od vas imaju samo jedan zahtjev, a to je da ta deponija bude zatvorena, da meštani Samoša i okoline počnu da dišu normalan, čist vazduh, a ne toksične materije koje palite tamo na toj istoj deponiji. Hvala. Nije slučajno da pre jedne ili dve sedmice gospodin Andraš kaže doći će vam ljudi, a onda sasvim slučajno dođu baš vaši ljudi, politički aktivni, nemojte da me ubeđujete da nisu, jer ja jako dobro znam da jesu, čak i naši građani jesu, ali su vaši aktivisti. Vaši aktivisti, znači aktivisti vaših političkih stranaka. Što se tiče suštine i onog o čemu sam hteo da govorim, jeste model ponašanja i način razmišljanja. Način razmišljanja je vrlo jednostavan. Sve da uništimo, sve da stane, da mi dođemo na vlast. Jer drugačije ne možemo. Mi smo već na vlasti, za razliku od vas koji nikad nećete dođete na vlast, jer ste nesposobni i građani to vrlo dobro znaju.